się od Idara zajmą prank. Znaczy ja sobie zaraz powiedzą. Bićo spremno da spavamo i kad neko dođe bićo snimen kako će pakine zalepio stereotip. Evo znači neću ništa da ubrzavam, pa ćete vidjeti svaki tren i vidimo se pa sad. I također ovdje je Aleksa Nikolić. I ne zaboravite da posjetite kanal Toma JT. I ostavite like. I subscribe. I komentar. Tomo je to. Da. Prank počinje. Spremimo se za prank. Može. Ok. Ok, ljudi. Spremimo se za prank. A, ti su taki. Da je uzreće to mi. Pravimo, vidite, i vidimo sada u psihologiji, znači vidjet ćete nas, pa vidimo se kad neko bude prankovan. Znači za nekih manje od 10 minuta. Da. Sada vidimo se kasnije. Ljudi, ja ne mogu da spavam. Ljudi, ja ne mogu da spavam, samo sam se... Ok, ljudi, ja zaista ne mogu da spavam. Al, eto, tako probat ću, znači vidimo se kada mi namestimo sve. Eto ga. Ljudi, takođe, ja ne mogu... E, Nikolić, gledaj u ovu. Vi ćeš tebe, ako gledaš to. Ha? Viš tebe? Zvala. E, pa tako možu vaš tebe. Ajde. A onda na tu stranu treba da se gledamo. Ja se na tu stranu da gledamo. Mrak. Hoćeš? Šta? Ok, super, ja ćemo vidjeti da ja nešto namestim. I ljudi, sada to mislim na mešta, tako da ćemo. Zvaš, koliko si je? Da počnemo i vidimo se posle penka. What? Što posle penka? Aj to je. Ok. Imam da idem WC-a. Šta? Imam da idem do WC-a. Mama, kako ćeš? Poći ću nekako i učeće. Jer tvoje vrata se vuku prema nama. Da. Pa nije se lepi nekako će vrata. Jeste. Nije. A što ne izađeš od terase? Neću. Izađeš od... Ljudi, ću da zaustavim video. Ljudi, uskoro će biti prenka. Niente što nije najbolja slika. Pošto ne mogu bolje da namestim. Ali uskoro će biti prenka možda za minut. A kaže, dođi sam. Evo.
Ma šta je ovo? This is the prank, bro! I prankovali smo. I to je ostalo.